u novoj epizodi. Imam veoma ograničeno vreme za vas, u pitanju su minuti. Gospodjo, e, kukolj, kukolj. Meni je bitno samo da budem sigurna. Znate, mi nemamo posla sa bilo kim. Ne znam šta da mislim uopšte o sastanku nje i Senke. Moramo da saznamo šta hoće. Samo nam je ona fara. Luka, iznenada se javljam, iznenada upadam u tuđe živote. Htela bih malo bolje da upoznam tebe i Pakicu. Lila, šta radiš to? A kako ti se čini? I ti i ja znamo da ćemo ovaj razgovor nastaviti sada i ovde. Dijana će biti ljubazna da nas ne prekida. Jesam li u pravu, Senka? Kad se to desilo? Pa sigurno da je problem. Igre sudbine. Večeras u 20. Na Prvoj.